Šta kažeš na Speeda i na Lazara? Okej, okay, znači, ajde da prokomentarišemo sad sve te stvari. Znači, Speed, prva stvar, ja iskreno nisam siguran, i to sam htio i vas da pitam, ja nisam siguran, taman ovo može da klipuje i Perun ako je tu, ja nisam siguran da li je Speed fejkovo ono ili nije, iskreno. Ja mislio sam da jeste, znači moje mišljenje je prvo bilo da je vjerojatno bilo fejk, stavit ću da imam ovu scenu sa chatom. Moje mišljenje je, taman da vidim i vi što ćete da kažete, moje mišljenje je bilo da je bilo fejk, zato što sam mislio kao vjerojatno hoće da pređe na kick, i onda sam bio u fazonu, a u buraz, lik hoće da pređe na kick i kao baca foru, vjerojatno je neka ta fora, ali onda opet nema mi logike, da tako prelazi na kick, jer kao previše je riskantno, opet što bi to uradio, kao ne znam, nekako baš čudno, često kaže fake 100%. Druga stvar, ogromna je, znači kao iskreno baš sumnjam da onolika kick da bude, ali ajde, nema veze, eto, vidjeli smo onda, kad smo već kod ogromnih vidjeli smo onda, mislim, nemojte sada pričati kao gej ovo ono, znači, ja samo komentarišem ono, objektivno, razumete? Onda smo vidjeli drugu ogromnu isto kod Lazara, i sve ono, mislim, respekt. Zato ono kao, realno, koga boli, mislim će, ono, proći će za dva dana, realno, ono, ne želim toliko da komentarišem o tome, zato što, ono, ne želim da stavim na muku liku, jer kao verujem da je zajebano Lazaru Filipoviću, a za Speeda, pošto ono kao stranac je, ne verujem da će ikad vidjeti moju reakciju i to, tako da ne može toliko da utiče psihički na njega, mislim da je fake, iskreno, i deluje mi kao da Speed dosta dobro troluje, i u fazonu je kao, nemojte da mi govorite, I show meet, kao plače ovo, ono, mislim da je, ono, malo fake, tako da... Lik je crnac, logično da mu je veliki. Ne, jeste, ali kao ki sama izgledala je fake, razumeš? I kao baš je ustao i baš mu je ispao tukson kroz gaće, ono, ne znam, buraz. Speed je generalno ranije dosta stvari fejkovo, tako da je vrlo moguće, razumeš? On planira te neke kao haotične stvari i ono, buraz, ceo internet je pričao o tome, tako da ako je fejkovo, jako je dobro. Lol, slamaš, ispala mu ti, ha, ha, ha. Okej, okay, ovog lika ćemo da banujemo. Ti si dobio ban, retarde glupi. Veliko, to jeste istina, iskreno, ali... ta ljudi, djelo je fejk. Ano, nemam pojma. Zašto bi fejkovo? Zato što se prebacuje na kick i zato što će ceo svet pričati o tome da mu teško je da se onako desio. To ti kažem, brate, sumnjivo je. Možda je sve... možda je sve to bila neka kao fora za preglede. Nemam pojma, buraz.